Veliki pozdrav, družino! Dakle, danas ćemo da se bavimo otkrivanjem face sa mojim Tebrom. Dakle, već smo uradili jedan deo posla. Drugi deo posla je da se nešto dogovorimo. I još nešto da pomenem, prije nego što krenemo s ovim videom. U prethodnom video snimku je bilo mnogo komentara kako je ova kamera kojom sada snimamo uništena, a uopšte nije, dakle, vodootporna je kamera i samo to. Imamo tri stvari da nam kažemo. Ovako, prva stvar je dakle da pišete pitanje i odgovor. Evo, to smo mislili kao da radimo kao neki specijal, ali pošto smo odavno, to je, tačnije, pošto smo trebali odavno da radimo ovaj specijal za 1000 suba, ali evo, radimo za 1300 suba, otprilike. Tako da pišite bilo koja pitanja, trudit ćemo se da vam odgovorimo. Pišite takođe izazove. Recimo, primer za izazov, da li bi smao da lupiš bratu šamar? Smeo bi. Kako to raditi? E, naročito ne braći. I, na primer, pitanje za da li bi radije lupio šamar bratu ili sebi. Ste došli do ovde, pogledali gotovo ceo video, još samo da kažem, dakle, da pišete u komentarima da li još da radimo eksperimente, da li da snimamo i dalje top 10, top 5 ili neku paru bilo možda i to bi bilo to. Vidimo se.